Gospodin Svilarov, nema zastoja, da tako kažem, građevinska sezona je pri kraju. Mi nismo slučajno ovde u Domu vojske, s obzirom da se pokreće jedna značajna operacija, da tako kažem, koja će biti veoma značajna za Piroćance. Pa ajmo najprve tog. Pa jeste, svakako, tu smo Doma vojske, koji je, znamo, od skora ili od pre par godina pripao gradu Pirotu. Jedan veoma bitan objekat i bio je reprezentativan objekat i veoma značajan objekat za grad. Grad je u toku ove godine pokrenuo postupak javne nabavke za izradu projektne dokumentacije, dakle za kompletnu rekonstrukciju, sanaciju i dogradnju ovog objekta. Na moje veliko zadovoljstvo, naše preduzeće je dobilo taj posao na javnoj nabavci u veoma velikom konkurenciji većeg broja firmi iz cele Srbije. I, kažem, zaista smo presrećni, zadovoljni što smo jedan takav posao dobili, ali ujedno to je i velika obaveza i naša odgovornost da ovaj projekat bude baš onakav kakav grad u Pirotu i odgovara i kakav je potreban. U tom smislu mi smo krenuli sa nekim početnim koracima u skladu sa ugovorom o nabavci, odnosno kako je to već propisano samim postupkom nabavke. U toku je trenutno izrada idejnog projekta. Rok za taj idejni projekat je 30 dana, dakle bit će pred kraj ove godine. Mi smo sve naše preduzeće angažovali jedan projektni tim od 4 ljudi koji će se baviti ovim projektom i do sada smo održali nekoliko sastanaka i pre svega sa saradnicima na projektu sa kojima mi radimo. U pitanju su dakle saradnici za elektroprojekat, za projekat protivpožarne zaštite, mašinski projekat i tako dalje. Održali smo naravno više sastanaka i konsultacija sa predstavnicima gradske uprave koji, da kažem, svakodnevno prate tog idejnog rešenja da bi na kraju idejnog rešenja dakle bilo u potpunosti usaglašeno sa potrebama i zahtjevima grada. I održano je nekoliko sastanaka sa budućim korisnicima ovog objekta, pre svega mislim na Dom kulture, na Narodno, odnosno pozorište, galeriju, biblioteku i još turističku organizaciju takođe. I otprilike smo iskristalisali nekve njihove potrebe, dakle kako bi se namena ovog objekta definisala u skladu sa time. Definisano je dakle od podruma, prvog prizemlja, prvog sprata, drugog sprata i buduće dogradnje. Dakle, neke okvirne te konture su definisane i očekujemo, kao što sam rekao, da u narednih nedelju dve ovaj jedini projekat, jedino rešenje zapravo bude gotovo i da se ta prva faza završi, a onda nakon dobijanja lokacijskih uslova i svega ono što treba, dakle, tokom narednih godina, odnosno na početku narednih godina pristupit ćemo izradi glavnog projekta, kada ćemo naravno više detalja oko toga. S obzirom da ima mnogo prostora ovde, pretpostavljam da će biti neke racionalizacije, da će se neki prostori koristiti za nešto drugo. U sve to znam kako izgleda dole onaj podrum gde je bila i kuglana i tako dalje. Da li se znaju neki okviri? Pa neke okvirne ideje su da dole, dakle, podrum koriste nekoliko ovih firmi koje sam pobrojao, pre svega za svoj magazinski prostor ili depo, recimo, u slučaju galerije. Ideja je, dakle, da prvi sprat zadrži otprilike ovakav odnos kakav je sad, dakle, da taj restoran ostane u funkciji kakav je bio i do sada, da se prvi sprat u potpunosti preda na upravljanje biblioteci koja i već koristi značajan deo tog prostora i da se u dogradnji, dakle, na završnom spratu dograde nove prostorije za potrebe, odnosno da bude to kancelarijski prostor za neke buduće korisnike. Otprilike su to, kažem, neke početne ideje koje se trenutno usuglašavaju i sa gradom i sa korisnicima i kad budemo izdali to konačno idejno rešenje, bit ćemo onda, odnosno moći ćemo potvrditi ovo što sam sada rekao. Pretpostavljam da će 2019. godina biti godina značajnijih aktivnosti. Da, dakle, kao što sam rekao, naša obaveza je da negde u prvoj polovini 2019. godine taj projekat u konačnom obliku završimo, da dobijemo sve potrebne dozvole, a onda naravno u skladu sa mogućnostima i grada i verovatno pojedinih konkursa gde će se grad javljati, pristupit će se i samoj realizaciji rekonstrukcije ovog objekta, verovatno će to biti fazno, kao u slučaju i u drugim slučajima kada je objekat ovakve vrste i ovakve vrednosti u pitanju, ali kažemo o tom potom, na nama je trenutno da ovaj projekat koji smo započeli uradimo u skladu sa rokovima i na način kojim će grad pre svega biti zadovoljan. E sad jedan detalj. Ne bih rekao da ima šale u tome. Ja sam nekoliko navrata ovu salu zvao Velika sala Doma kulture, s obzirom da ovo više nije Dom vojske. Pretpostavljam da će ceo objekat jednog dana biti Dom kulture. To je sad neko drugo pitanje. Ono što je sada bitno je da sala se trenutno nije predmet projekta, da će sala Doma vojske ostaje onako kakva jeste. Stari naziv, da. Stari naziv, dakle, ona nije predmet ove rekonstrukcije, tako da za sada namena njena ostaje isto. Sala se ne ulazi u to.
sala će se posebno raditi. Tako je.